Dobroveče, meteorolozi najavljuju novi ledeni talas, a i komunalci i Beograđane muče, tako reći, letnje brige. Strahuje se od restrikcije vode. Naša ekipa bila je danas na ledolomcu koji je probijao ledene čepove na Dunavu između Luke Beograd i Lučke kapitanije. U ovom trenutku brod lomi santu leda debljine skoro 2 metra. Kakva je to avantura, vidjet ćete u nastavku današnje Beogradske hronike. A mi se sada selimo na ušće Save u Dunav, gde su naše kamere zabeležile gotovo neverovatnu sliku. Dunav potpuno zaleđen, a Sava kao u proleće. Kako se to dogodilo? E, to pitamo našu Sunčicu Orašanin. Sunčice! Jedan grad, dve reke i dve potpuno različite slike. Dunav okovan ledova, njegova pritoka Sava teče. Hidrolozi objašnjavaju da je Dunav zaledio zbog izuzetno niskog vodostaja i jakog ledenog talasa. Kažu da nije neuobičajeno da nizak vodostaj bude na Dunavu, ali da kada je nizak nivo reke, a veoma niske temperature na polju, da se tada lakše dešava da voda zaledi, što se upravo i dogodilo na Dunavu. Hidrolozi dodaju da Sava nije zaledila i neće, zato što, kako kažu, ona se greje. Na Savi se zapravo nalazi nekoliko rafinerija, termoelektrana i hidroelektrane, koje spuštaju i podižu nivo reke veoma često, kako kažu meteorolozi, i to utiče na to da se voda u Savi greje i da zato ona ne ledi. Da podsjetimo, ni 2012. godine, kada je Dunav takođe bio okovan ledom, Sava nije zaledila. Hidrolozi dodaju da je potrebno 4 do 5 dana vezano da temperatura bude između 5 i 8 stepeni kako bi se led sa reka otopio. Inače, još da kažemo da osim na donjim tokovima Dunava, delimičan do potpuni ledostaj u ovim trenucima je i na Tisi, Kolubari, Velikoj i Južnoj Moravi, Timoku, Mlavi, Peku, Toplici i Jablanici. U Beogradu je počeo sneg da pada, provejavaju pahulje, ali više o vremenu i o tom ledenom talasu koji nas očekuje govorit ćemo nešto kasnije. Studio. Hvala ti, Sunčice, na uključenju. Vidimo se vrlo brzo u toku emisije. Evo šta još gledate večeras u Beogradskoj hronici. Da li su ledeni dani opet pred nama? Nađeno rešenje za Kolarac, saznaje Beogradska hronika. Bolji život 30 godina kasnije. Svetlana Bojković i Marko Nikolić, gosti hronike. I naravno prvo o ledu. Iz Mađarske stižu dva ledolomca koje će pomoći da se razbiju ledeni čepovi. Na Dunavu u mestu Vajska bila je Biljana Vraneš. Biljana, kakva je situacija na terenu i kada se očekuje da ledolomci stignu? Slađo, evo nas u Čelarevu na putu za Novi Sad, odakle ćemo se uključiti uz proveru stanja na Dunavu kod Novog Sada. Dakle, naša ekipa danas imala zadatak da stigne do ledenog čepa koji je okovao Dunav kod Vajske. Naime, taj ledeni čep zauzeo je dužinu od preko 15 km, a sante su ogromne. Iznad vode idu i po 2 metra. Ledolomci su ušli u Srbiju. Oni se brzinom od 15 km na sat spuštaju ka Vukovaru i dalje ka Borovom selu i Vajskoj i sutra će po danu početi da razbiju sante leda, rade dva ledolomca u paru jer kažu tako su najefikasniji. Veliki ledolomac koji ima preko 1500 kilovat snage razbija ledene sante, nešto manji ledolomac odbija te ledene sante, takav je plan od velikog ledolomca i tako korak po korak trebalo bi da popusti ledena barijera. Sneg ovde u Čelarevu počeo je da pada, sve je hladnije. Narednih dana, kažu meteorolozi, mraz će ponovo da steže, ledene sante stizaće iz Mađarske, a da se ne bi dogodila takozvana poplava izazvana ledenim barijerama, tri zemlje zajedno, jer imaju zajednički interes, Hrvatska, Mađarska i Srbija razbijaju ledene sante. Hrvatska će snositi 25% troškova, Srbija takođe, Mađarska 50% troškova razbijanja leda. Ledolomci u Srbiji ostaju dokle god bude za to potrebno, a treba reći da je ta zona interesa nekih stotinak kilometara nakon Bezdana. Slađo. Hvala ti, Biljana, na uključenju. A najslabija karika ove zime, tačnije ovih ledenih dana, jesu vodovodne cevi. U poslednja 24 sata majstori su otklinjali 40 kvarova širom Beograda.
Obećali su do 15 časova i popravili su do tada cevu Vjekoslava Kovača na Zvezdare, ali i na još tri mesta samo u ovoj opštini. Majstorske ruke smo zavale se i u Vladetinoj ulici na Paluli, to od sinoć. Radilo se ili se još radi na 40 mesta širom Beograda, jer su cevi pucale od mraza i starosti. Da u kućama i na stovarištima ponestane ogreva, logično je, a da kvarovi nisu jedino objašnjenje zašto usred zime nema dovoljno vode, objasnio nam je generalni direktor vodovoda u petak uveč u našoj emisiji. Neki kvazi majstori uzeli pa rekli, pustite vi lepo vodu, neka ona teče, a u drugom delu su dali naše savete kako to u stvari ne treba da rade. I onda se to spojilo u jedan miks koji je, nažalost, ispao ovako kakav jeste. Tako da mi sada u ovom periodu, koji je polovina januara, imamo proizvodnju koja je na nivou letnje proizvodnje vode. I majstori i rukovodioci su stalno na terenu, piše u saopštenju vodovoda, koje na taj način ovih dana komunicira sa medijima. A prema našim saznanjima situacija se polako popravlja i u Lazarevcu, gde je bilo dosta oticanja jer su pucali vodomeri. Potvrdio nam je predsednik opštine. U Stepojevcu je najgore, veći deo naselja bez vode dve nedelje. Neupotrebljiva je iz lokalnih bunara. Vodovod iz pravca Beograda približio se naselju, ali još nije gotov, nema ni cisterni. I u Barajevu je od sinoć bolje, mada je u najveće naselje Gaj, bar na najviše spratove, voda stigla posle ponoći. Srećom, u brojnim selima ove opštine vode je bilo već juče popodne, rekao nam i potpredsednik opštine Slavko Gajić. U Kaluđerici ima problema, ali zavisi ko gde živi i odakle dobija vodu, da li iz Beograda ili iz Grocke. Noćas nije bilo i pre jedno sat i po vremena opet su je... To je deo Smederevskog puta? Da. Ni najniži, ni najviši nivo, ima li vode? Da, tako. Pa ima vode. Dobro, nekad nestane, ali dođe u toku dana i sve ima. Pritisak nije loš, dobar je. Već dva dana nemamo vodu. Znači imamo dosta male dece ovde u ulici i treba i da operemo decu i da ih... Kako se snalazite za vodu? Cisterni pa, iskračeno, imamo neku zalihu od prethodnih dana, pa cisterna nije bilo, naravno. Dolazilo je do pucanja vodomera, zamenjeno je negde oko 124 stakla na vodomerima, 16 vodomera su kompletno zamenjeni. Na kojim objektima, gde su ti vodomeri bili? Pa to su uglavnom bile zapuštene kuće i vikendice. Kaže portparol opštine Grocka, ističući da je bilo dosta kvarova na mreži lokalnog vodovoda. Imali smo nekih 20 intervencija. Za badnje veče smo imali veliki kvar na vodovodnoj mreži u Boleču. Tada su bile angažovane dve ekipe radnika i dva dana su radili na otklanjanju kvara. Imali smo veliki problem sa kanalizacijom u Grockoj, u Kaluđerici, u Vinči, u Zaklopači. Nepažnjom građana oni su nesavesno isključili struju. To je prouzrokovalo kvar, odnosno smrzavanje podstanice. Odahnuli su i potrošači u Obrenovcu. Snabdevaju se vodom iz Kolubare. Zaledila se, gotovo presušila. Nivo vode je opao 4 metra ili je 4 puta manji u odnosu na isti period prošle godine, rekao nam je predsednik opštine Miroslav Čučković. Zbog straha od zagađenosti proizvodnja je prepolovljena, pa viši spratovi u Benovci su imali do sinoć manji pritisak, a pojedina naselja i sela ostajala su po nekoliko sati bez vode, ali ravnomerno. I vreme, i mrazevi, i potrošnja su takvi da vodu moramo štedeti usred zime. Oštra i hladna i potrajaće. Gost Kronike večeras je Darko Glavaš, sekretar za poslove odbrane, vanrednih situacija, komunikacije i koordinaciju odnosa sa građanima. Darko, dobroveče. Komplikovana funkcija od nedavno. Nadam se da nama situacija zbog snega i leda nije tako komplikovana u ovom trenutku. Da li je vodosnabdevanje najslabija karika, tako da kažem? A trenutno je to mesto gde se najviše problema i očekuje i pokazuje iz dana u dan. Činjenica je da tu ne možemo da se pripremimo adekvatno, znači ne zna se gde će cev da pukne, dok je cela zimska služba ove godine stvarno pokazala da je na izuzetno visokom nivou i da su položili do sada sve zadatke koje je vreme praktično stavilo ispred njih. Ali opet činjenica je da je vodovod i kanalizacija rade sa 23 ekipe od današnjeg dana, što se nikada u istoriji vodovoda i kanalizacije nije desilo. Bio je direktor vodovoda u petak i rekao je da prosto nema dovoljno ekipa koliko je potrebno da pokrije sve ono što se dogodi, nažalost, u toku dana. Pa evo da kažemo, 40 velikih kvarova, na te velike kvarove ide još niz sekundarnih manjih kvarova, zato što i ne gledamo nešto što je, na primjer, na po cevi od col ili dva cola. Znači ono što je i činjenica je da radimo po prioritetima. Pre svega, prvi prioritet je koliko je potrošača bez vode, drugi prioritet koji je promer cevi koja je u tom momentu pod havarijom, to jest u kvaru, i po tome se reaguje. Naravno, i druga komunalna preduzeća su odmah pristupila u pomoć
našem vodovodu i kanalizaciji, tako da su se odmah i Čistoća i Zelenilo Beograd i Beograd put dodatno angažovali kako bismo na pravi način i što brže završavali sve intervencije. Opet zbog broja intervencija, opet sa druge strane, kako bi se što manje uticalo na život u gradu. Da li je neko od prioritetnih potrošača ostao bez vode ovih dana ili da li se to eventualno možda u ovom trenutku dešava, mislim, na bolnice, mislim, na neke veće ustanove, institucije? Ukoliko se desi takav kvar, ja se dešavalo? Cisterne su odmah na raspolaganju. Jeste, na primjer, kad je DN400 na Novom Beogradu imao havariju, znači odmah su cisterne izašle na lice mesta. Još uvijek su cisterne na raspolaganju, znači kad god je potrebno i gdje god je veći broj potrošača bez vode. Naravno, znači te cisterne se opet moraju rotirati češće zbog velikog minusa i zbog ledenog talasa koji je ponovo nastavio praktično da steže sa svih strana. Da li je, u petak smo pričali o tome i direktor vodovoda je apelovao na potrošače. Da li je potrošnja dalje toliko velika? Kaže, kao u letnjim mesecima kada se čak i zalivaju bašte. Moramo ponovo da ponovimo taj apel. Činjenica je da mislim, prete nam restrikcije, prosto da prevedemo ukoliko ne budemo poveli računa. Smanjenje pritiska pre svega. Šta je poenta? Poenta je na taj način se ne čuvaju instalacije. Instalacije se čuvaju tako što se jama gde se nalazi vodomer ili mesto gde se nalazi mesto merenja vodovoda i kanalizacije, to je potrebno samo izolovati i naravno uvek čuvati suvo. Znači svaka voda koja se nađe u vodomernoj rupi nije dobra. I tada se trebaju pozvati ekipe vodovoda i kanalizacije, a nikako ne ostavljati točiće mesta, posebno nikako ne ostavljati veliki broj točićih mesta po jednom domaćinstvu. Jednostavno, to se ne sme raditi i to naravno ugrožava samo vodosnabdevanje glavnog grada. Jer evo, rezerve vode iz dana u dan padaju, još uvek to nije alarmantno, ali je činjenica da se ovaj trend ne sme nastaviti. Gledali smo zajedno reporterku našu, kažu, pahuje, ona kaže pahulje provejavaju. Najavljuje se novi ledeni talas. Hoće li biti blaži od onog prethodnog? Hoće biti blaži i kraće će trajati. Sadašnja najava RHMZ je da će taj talas da traje nekih 4 do 5 dana, za razliku od prethodnog koji je trajao 9, možda čak i 10 dana, i temperatura će ići oko minus 10. Znači minimalna temperatura će ići oko minus 10, a maksimalna dnevna će ići i do minus 2, minus 3 stepena. Naravno, najavljene su snežne padavine. Sneg je polako počeo da pada. Očekuje se do nekih 2 cm padavina danas, a sledeće padavine su već u sredu, kada se očekuje dodatno povećanje snežnog pokrivača, ali to nije ništa što već službe pre svega Beograd puta, a onda gradski čistoći Zelenila Beograd ne mogu časkom da se vlade. Jel možemo generalno da kažemo kakvo je grejanje u bolnicama, u školama, u vrtićima? Evo, ove godine smo i dalje u režimu praktično 24 časovnog grejanja, sada već 45 dana. Ali je nešto malo niža temperatura u stanovima, je li tako? Pa kad je napolju minus 19 stepeni, tada su znači instalacije toplije i činjenica je da je tada neki naš subjektivni osjećaj, posebno kad se vratimo s polja, nešto drugačiji, ali je činjenica da imamo minimalni broj kvarova na toplovodnoj mreži i činjenica je da Beogradske elektrane... Nema ovde nekog drveta, ja bih vam rekla da kucnete sa strane, samo da ne prizivamo opet neki kvar. Nećemo da prizivamo, znači zato i držimo i dalje sistem u režimu 24 časovnog grejanja i to je nešto što ćemo nastaviti i dalje. Ja sam na početku pročitala vašu novu funkciju. Vi ste postali sekretar novog sekretarijata i sve to zvuči mnogo komplikovano kad ja izgovorim. Kakve su vam nadležnosti tačno? Beokom je i ranije radio sve te poslove. Sada su, znači, pre svega gradsko veće usvojilo da se promeni praktično ime službe i da se stave na papir svi poslovi koje je služba obavljala, jer poslovi zaštite i spasavanja su izuzetno važni, poslovi u vanrednim situacijama su izuzetno važni, a to su već poslovi koje je služba obavljala. Sada smo samo praktično zvanično dobili sve te nadležnosti, što je i vrednovalo sve što je služba prethodnih godina radila. Darko, neću da vas pitam čega se plašite, ali od čega najviše strepite, recimo, u naredna 4 dana? Kažete sami, ledeni talas nas očekuje ponovo, bit će blaži nego prošli put. Šta bi za vas bilo onako negde najozbiljnije što bi moglo da ugrozi funkcionisanje grada? Pa samo da se ponovo ne desi neki kvar na magistralnom toplovodu. To je ono što najviše utiče na život naših sugrađana, posebno u ovim hladnim danima. Što se tiče same spremnosti zimske službe, imamo više nego dovoljne količine soli, više nego dovoljno broj vozila, više nego dovoljno radnika na ulicama. I naravno, građani su odlično sarađivali sa svim gradskim službama tokom prethodnog ledenog talasa, tako da sada ne očekujemo stvarno nikakve probleme, ne računajući znači, same mogućnosti da se nešto desi na nekom od daljinskih sistema grejanja
ili na nekoj od linijskih instalacija, ali baš zbog toga i radimo pojačano. Dežurstva su non-stop i veći broj ekipa nego ikada u istoriji praktično na našim ulicama. A šta kaže dugoročna prognoza koju vi imate? Dugoročna prognoza, to je ono što smo pričali prošli put, baš kod vas u emisiji, to je da će ova zima definitivno biti i hladnija i nešto duža nego zima koja je bila prethodnih godina, ali da će biti za nijansu blaža nego što je bilo 2012. godine. To znači imamo ovaj sneg, ali nije gotovo? Nije gotovo. Očekuje se još snežnih talasa. Ono što je dobro, nismo imali neku veću količinu padavina. Naravno, nije isključeno da će se to dešavati u februaru mesecu, ali znači sada u narednih nedelju dana praktično očekujemo blaže povećanje snežnog pokrivača i to će biti padavine manje od 10 cm ukupno za ceo period. Darko, hvala vam što ste bili gost Hronike Nacije. I kao što sam na početku rekla, naša ekipa danas je bila na ledolomcu koji je lomio sante leda debljine do 2 metra od Luke Beograd do Lučke kapetanije. Vanredna situacija je kod Pupinovog mosta. Neki splavovi su zarobljeni na sredini reke. Probijanje ledenog čepa kroz sante leda debljine od 1 do 2 metra snimili smo uzvodno Dunavom od Luke Beograd do Lučke kapetanije na brodu Topola. Ovaj snažni gurač sa motorom od 1200 konjskih snaga probija se kroz ledene ploče koje su zarobile i ovaj splav na sredini reke. Posada Topole je krajnje oprezna jer nizak vodostaj otežava kretanje broda. Kod Pupinovog mosta dve barže su i dalje naslonjene na stubove, ali ne ugrožavaju stabilnost mosta jer su naslonjene nizvodno. Prve procene govore situacija, možemo da kažemo da nije nimalo ohrabrujuća, ali borili smo se sa ovom ledenom stihijom i ova situacija se može da uporedi čak sa situacijom iz 2012. godine. Mi smo u posljednjih 7 dana uz koordinaciju sa Ministarstvom saobraćaja permanentno bili na potezu od ušća Save do Pačačkog mosta. Ledolomac Bor, koji je isplovio iz Luke Beograd zajedno sa Grebenom, stići će do Smedereva, a zatim će produžiti do Kladova. Na ušću Save u Dunav, brod Topola je probio ledeni čep. Varira debljina leda ovde. Čep možda bude od metar do dva, možda bude i manje, ali prilike tu se kreće gde su čepovi najmanje metar debljine, a možda bude i više, znači i do 2-3 metra, zavisi sve koliko se leda naslaže među vremena. U takvoj situaciji o čemu kapetan mora voditi računa? Pa mora prvo voditi računa o sigurnosti broda, znaš. To je prvo i posade i pokušati šta može se uradi u datoj situaciji. Nizak je vodostaj? Nizak je vodostaj, znači manja je brzina vode i onda više se led zadržava. Nekada su se ledene sante na Dunavu probijale razminiranjem. O tome govore i ovi snimci iz davne 1954. Preko zaleđenog Dunava zbog izuzetno niskih temperatura išlo se pešice i na sankama, kao na fotografiji iz davne 1941. Ledene zime zabeležene su u Beogradu i 62. i 63. Tada se na zaleđenom Dunavu igrao i hokej na ledu. Zbog pomeranja ledene ploče, kako upozoravaju nadležni, krizna tačka je i Grocka. Zato će posede Topole, Bora i Grebena dežurati narednih dana. U narednih nekoliko dana treba da obratimo pažnju kada bude led dolazio od Apatina i Novog Sada. Zbog povećanih bezbednosnih rizika, inspekcija je naložila vlasnicima splavova i restorana da zabrane pristup građanima na te objekte, posebno na one na koje se stiže preko leda, kako ne bi došlo do smrtnih ishoda. Svaki vlasnik restorana je dužan po nalogu inspektora da tačno označi rizično mesto i istakne upozorenje. U popodnevnim satima, bar tako kažu službe, bila je uobičajena gužva u saobraćaju, uglavnom na mostovima. Kako je trenutno, pitamo našu Sunčicu Orašanin. Sunčice? Gužva i ovog popodneva u našem glavnom gradu. U ovom trenutku povećan broj vozila na Brankovom mostu u smeru ka gradu, zatim na autokomandi Slavi, na Pančevačkom mostu takođe u smeru ka gradu. Veće gužve trenutno ima na Gazeli u smeru ka Nišu. Kako saznajemo, tamo je kolona vozila od Bežanijske kose pa sve do Dušanovca i u zadnjih...
je potrebno oko 20 minuta do pola sata da bi prošli ovim delom grada. Da kažemo još da je za vreme snežnih padavina ograničenje brzine na autoputu 60 km na čas, a ne 80, kao što je to slučaj kada ne pada sneg, i veoma je važno da vozači poštuju to ograničenje brzine. Prema podacima Uprave saobraćajne policije u našem glavnom gradu, dogodilo se oko 50 saobraćajnih nezgoda u toku današnjeg dana, što znači da na svakih 12 minuta se dogodi po jedan udes u Beogradu. Pada sneg, klizave su i ulice, kolovozi, ali i trotoari, pešački prelazi. Savet i za vozače i za pešake, budite pažljivi i oprezni. Kako saznemo, od kako su počele snežne padavine, na terenu su i radnici Beograd puta, njih oko 300, sa oko 100 mašina posipaju so i čiste sneg. Studio. Hvala ti, Sunčice. Dakle, budite oprezni, sneg pada sve jače. A kako saznaje Beogradska hronika, nađeno je rešenje za najznačajniju zadužbinu u Srbiji, zadužbinu Ilije Kolarca, koju je pretilo zatvaranje zbog nedostatka novca. Upravo je završen sastanak predstavnika Ministarstva kulture i Kolarčeve zadužbine. Na sastanku je dogovoreno da ministarstvo u buduće izdvaja neophodan novac za funkcionisanje Kolarčeve zadužbine. Po rečima direktorke Jasne Dimitrijević, potrebno je da se izmeni statut Kolarca i da po jedan predstavnik iz grada i Ministarstva kulture budu u upravnom odboru Kolarčeve zadužbine. A 6. januara 1987. godine emitovana je prva epizoda najgledanije domaće serije ikada, Bolji život. Svetlana Bojković i Marko Nikolić su gosti Hronike. Dobroveče, dobrodošli. Bolje vas našli. Dakle, 30 godina kasnije. Kako bi, recimo, 30 godina kasnije, kada biste vi sada došli na set i krenuli da snimate, izgledala porodica Popadić iz vašeg ugla? Ajde, Marko, kaži ti. Evo, ja vidim. Ja. Ne, ali kako bi se vi sada tu, kako bi izgledali vaši životi? Pa mislim da bi verovatno bili dosta usamljeni, pošto bi naš unuk, koji se rodio na kraju serije, sada imao negde oko 25-26 godina. A čekajte, ali to su vam novi problemi? Verovatno, da. Ako ima sreće da ode negde u inostranstvo, ne bi bio tu, a ako nije otišao u inostranstvo, onda bi bio na našoj grbači sigurno. A za ove ostale Violeta bi verovatno bila, jel tako, Cveco, sa mužem. Pa da, oni bi verovatno živjeli u inostranstvu. Dubaji neki ili Nemačka nešto. A mi bi opet morali da brojimo pare i da, mislim, kao Emilija i kao Giga, i da vidimo koliko nam je još ostalo, šta možemo da kupimo, koliko da pomognemo deci i unucima, pošto to penzioneri sa svojim nemamo malim penzijama danas rade. Nemamo tetki, više tetki nemamo da ostane. Bila je jedna, je dovoljno. Slušajte, neko nema ni jednu tetku, vi ste bar imali jednu u seriji, da, doduše, ali... Opet bi se natezali što se tiče kućnog budžeta, to je sigurno. Znate šta, negde smo kroz razgovor došli do toga da je Siniša Pavić to uradio tako maestralno, da je to zaista za sva vremena, kao i Nušić. I da je podjednako moglo da se gleda i tada pre 30 godina, i pre 10, i pre 15, i danas kad gledamo to potpuno je realno, je životno. Jeste, apsolutno jeste. A možda je tome doprinalo i naše društvo, jer ja sećam se od kako sam se rodio pa do dana današnjeg mi stalno objašnjavaju da su ovo najteža vremena za našu zemlju, i još i kad je bila Jugoslavija, tako da smo sada najteže. Tako da nije teško pogoditi, teško je maestralno napisati, ali pogoditi šta će biti i šta je bilo, mislim, nema razlike, mi samo starimo, vlasti se menjaju, ali ne verujem dok malo pameti ne dođe u glavu, kao što ne bi ni porodici Popadić još 1000 epizoda snimao, pamet došlo u glavu, neće se ništa mnogo promeniti. Jeste se nadali kad ste snimali ovu seriju da će to biti toliko popularno? Zato što sam pročitala negde da Siniša Pavić rekao da za prva 3 meseca emitovanja serije nigde niko nije pomenuo seriju Bolji život, niti napisao nešto dobro, a onda je serija postala nevjerovatan hit. Aca se predivila. Tako, i Aca Đorđević koji je režirao, isto tako je, mislim, i on nam je tako rekao. On je rekao, deco, ne očekujte ništa prvi 30 epizoda. Dok se publika ne navikne, valjda, dok ne primi. Bila je sasvim drugačija vrsta pristupa televizijskim serijama domaćim. Toliko duboko zadrijeti u jednu porodicu, sa toliko
bilo je nešto novo i dok publika nije osjetila i prepoznala sebe, toliko je trebalo. Tačno je rekao u sekundu kad će odjedan put da nas jure po ulicama i da nas vuku za revere. I tako je bilo. I tako je bilo i stvarno je onda to bilo čudesno. Recimo, taksisti su prekidali vožnju. Prekidali vožnju, lepo. Kad ide serija. To, mislim da je nedeljom bilo emitovano, ali tako, Marko? Da. Jeste, nedeljom. Nedeljom i onda nedeljom od 8 do 9 nema prazan grad, svi su u kućama i taksisti čak, i onda se vrati se u normalan život. Ali to nije bilo samo u Srbiji, to se gledalo strašno mnogo i svuda. Svuda u regionu, u cijeloj Slaviji. Naš član ekipe koji je sa Cresa, Zlatko Volarević, je bio na nekoj svadbi. Da. Tad nismo snimali i u 15 do 8... Na nekoj ledini je bila svadba, tu je neka kafana. Odjedan put su svi svatovi, mlade i mladenci, svi su otišli. Kaže, šta je ovo? On je zaboravio, on se opustio. Kaže, otišli su da gledaju bolji život. Sedite vi, kaže, popite šore, vi tu slobodno. Čim se završi, kaže, u 9:15, evo, ponovo nastavlja svadba. Evo da ništa nije bilo. Svi su otišli da gledaju, na Cresu. A jesu li te uloge koje ste vi odigrali tada obeležile... Mora da su obeležili jedan deo vašeg života i vaše karijere, vrlo ozbiljno. Pa, jesu, ali ne znam, mi smo to tako, kad smo ušli u materiju posle prvih, recimo, desetak epizoda, mi smo to tako sa lakoćom radili, jer ono, kad osvojite jednostavno lik, samo idete iz situacije u situaciju, iz okolnosti u druge okolnosti koje vam nudi pisac, i onda smo se prosto igrali i bilo nam je jako... Jako prijatno i divno smo se slagali, svi. I tu su bili cijela ekipa. Nije obeležila, nažalost, jeste to bitno obeležila, ne samo Giga, nego prethodni Karađorđe. Obojice su imali brkove. Tako da, kada bih dobio neku novu ulogu u filmu, televiziji, na pozorištu... Insistirali biste da bude bez brkova, ali to? Ja kažem, ljudi, pazite kakve mi brkove stavljate. Ako stavite pune brkove, to će biti Giga. Ako stavite dugačke tanke, to će vam biti Karađorđe, tako da ili bez brkova ili izmislite nešto novo. To je bila jedna ozbiljna, velika, prava glumačka ekipa. Jest. I jel se sećate neke anegdote, na primjer, sa snimanjem? Sigurno ih je bilo. Ne mislim da smo im potrošili ovih dana sve. Nije za vas ostalo. Pa bila je jedna strašno surova anegdota kada smo snimali scenu kad Giga vara Emiliju, to nisi ni znala. Kod Dare, sekretarice u kući. Snimali smo kad ja treba da izađem iz kupatila posle burne noći provedene zajedno. I svi, cijela ekipa je znala. Ivan Bekjerev je snimao neku novogodišnju emisiju u susednom studiju. Nije imao tog dana snimanje uopšte. I oni su se dogovorili, ja sad treba da izađem iz tog kupatila i da sačekam Daru koja će da unese palačinke. To je Goricu. Gorica. Gorica, da, da. I ja izlazim u bade mantilu s Vilenom od njenog muža i na sred sobe stoji još se zalizao kao Kučubić. Bekjarev i kaže, Popadiću, da radite vi ovde? Ja nisam dete, nisam toliko neiskusan, da se tako lako zbuniti. I on lako stavi i kaže, tišina svuda okolo, mislim, sve je rekao, da nisam poludeo. Šta će on u toj sceni? Oslovljima je Popadiću. Kad nije napis. Pa snimamo seriju. Ja ni prstnu smeh, svi kamermani popadaju. Ja se kažem, dobro, Aco Đorđević, on ozbiljan čovjek i strog bio, nije volao baš tako da se... Kad i on pristao na to, kaže, ovo je genijalno. I nisu to usnimili, nažalost. Smo snimili nekoliko drugih nekih stvari koje... Nije napravljena, nažalost, emisija od tih gafora. Da, ja se sećam na snimanju, to je i ušlo. Ušlo je u snimak, a mada je bilo iznenađenje. Macola, Bata Živojinović, koji je uvek imao ono čvrstu ruku, jer je, izvali su ga Macola. I sada, bilo je, nešto smo snimali na groblju. I on je došao i treba da se pozdravi sa mnom. Neki dan se gledao, da. Jesi gledao možda to? I on, ja, dobar dan, gospođa Emilija, dobar dan, i pružim ja njemu ruku, i on mi, ali to potpuno me izvuče me iz ramena, samo što mi nije bacio. Povuče na dole. Ja sam se stvarno izvan glume potpuno onako sludela i to je ostalo u snimku. I ono kad je bacio onu liku torbetinu punu alata, ušao unutra, niko nije bilo na probama. Onaj veliki sto, čaše, taljir, sve, on ulazi s jedno dva metra.
onu torbu baca. Za vrljač i ona nasred sa svim unutra, neki štraštoci, neki heblovi, neke čuda, šta je bilo unutra. Mi smo odskočili od onog stola, sve i to je isto ostalo. I čekajte da vas pitam, 90 epizoda, koliko trajalo to snimanje, jel znate? Pet godina, ali imali smo mi i pauze, da. Ali to je toliko bilo jedan lep rad, ja to uvek govorim, i kvalitet rada je bio veoma, veoma visok, uključujući sve. Mislim, i tehničko osoblje i sve. I ja sam i kasnije, i Marko, snimali smo te mega serije. Bilo malo para, više i tako. To više nije bilo, niti su uslovi više bili takvi za snimanje, više nismo... Mi smo imali studio sa nameštenim unutra stanom Popadića, 5 godina isti namešte, to sve bilo iznajmljeno. Mislim, mogli smo da snimamo i po kijametu. Ja sam na kraju kupio kujnu Popadića. Čekajte da vas pitam sa drugu stvari, ali mislite da bi imalo smisla, na primer, nastaviti bolje život sada? Pa mi mislimo, ali Siniša misli da ne. Ja sada više mislimo, a sada, pa ja sam već to rekao na onom malo intervju. Zašto misli da ne? Informativno, samo 10 epizoda ne bi bilo loše snimiti. Ali razvijati nove teme, mislim da bi bilo deplasirano. Ne razvijati nove teme, to je, Marko, u stvari, ti si me podsjetio kako treba razmišljati, jer ja sam mislila ne. Međutim, ovo što Marko kaže, znači mi danas u ovim godinama, Giga i Emilija, naša deca, naši unuci i tako dalje, i vreme sadašnje. Ali to ne bi podnelo mega seriju, sigurno. Da. Dobro, ali to sada ste dali dobar domaći zadatak. Evo i Siniši. I dobru temu za razmišljanje, za Sinišu, za sve ostale. Neće Sinišu to. Nikad se ne zna. Drago mi je što sam vas videla večeras. Bar na trenutak smo bili u tom boljem životu. Hvala vam što ste bili moji gosti večeras. Vidimo se ponovo. Ja se nadam ako bude nekog nastavka ili nešto. Pa sad. Hvala vam u svakom slučaju. Prijatno. Završeni konkurs Direkcije za imovinu u kome je na prodaju ponuđeno 109 nekretnina. Velikih iznenađenja, kao što se i očekivalo, nema. Za socijalne stanove niko nije zainteresovan, dok je za vile i poslovne prostore stiglo čak i više ponuda. Kao što se očekivalo, od onih koji su se javili na oglas Direkcije za imovinu Republike Srbije za prodaju 109 nekretnina, najviše zainteresovanih bilo je za one najskuplje, vile i stanove u ulici Beogradskog bataljona i izvestan broj lokala. Iako je dokumentaciju otkupilo njih 96, 29 je uplatilo depozit od 10% i ponudilo cenu za 15 nekretnina. Za jednu su stigle 4 ponude. Komisija Direkcije za imovinu koja realizuje ovu prodaju utvrdila je da je 13 ponuda validno. To su za sada jedine informacije koje smo dobili, tako da se još ne zna da li su i za koliko povećane početne cene. Podsećamo, dupleksi sa garažama u ulici Beogradski bataljon ponuđene su po ceni nešto niže od 1600 evra po kvadratnom metru, dok je cena stanova bila 1113 evra za kvadratni metar. Stanovi u koje nije nešto ulagano, ti stanovi su početna njihova cena je realna, ali sad ne verujem da će ići gore i ne verujem da će se brzo to prodati. Mislim da će da potraje ta prodaja stanova. Što se tiče ovih vila, one su dosta povoljne s obzirom na lokaciju i s obzirom na njihovo okruženje i uopšte na njihovu izgradnju kako su izgrađene. To su vrlo lepe i vrlo su povoljne cene. Ovih dana u javnosti se spekulisalo da je konkurs organizovan kako bi oni koji su zakupci, pre svega stanova i vila na atraktivnim lokacijama, mogli da ih otkupe, ali činjenica je da nema mnogo spremnih da ulože u nekretnine 300.000 ili 400.000 evra. Ogroman broj nekretnina, stanova i kuće u vlasništvu države i to mora pod hitno da se uradi. To su ogromna sredstva koja su zamrznuta, gde država samo ima trošak, a nikakvu maltene dobit i to je simptomatično što u mnogim takvim objektima dan danas žive, da kažem, pod znacima, navodnicima, strani državljani iz bivših republika, ljudi i njihove familije. Znači, to mora jedan puta da se taj spisak napravi i to je Direkcija za imovinu Vlade Srbije veliki zadatak. Po ranijim procenama bilo je u pitanju desetine hiljada stanova i objekata gde država bila vlast. Na nezainteresovanost za kupovinu stanova, pored cene, verovatno je uticalo i to što bi novi vlasnik u njima zatekao zakupce.
Otkada je ta strana reč call centar ušla u svakodnevnu upotrebu, čak i oni koji ne znaju bukvalni prevod mogu da objasne šta to znači. Čelični živci, uglavnom razgovor sa automatom i često neobavljen posao. Zato nije malo onih koji biraju banku i zdravstvenu ustanovu na osnovu ličnog iskustva baš sa call centrom. Veze zauzete ili se niko ne javlja danima, iako zamišljeni i napravljeni da olakšaju svima i call centri ponekad zataje. Operatera nikad dosta kad se u obzir uzme da dnevno bude i više od 6000 poziva. Najveći problem je zakazivanje pregleda kod lekara. Strpljenje nije jedini lek, pa su i nadležni svesni da rad call centara mora biti efikasniji. Najnovije tehnologije, najnovija rešenja gde će se i fokusirati da sa društvenih mreža, da sa Vibera, da sa Facebooka, sa bilo kog kanala komunikacije s telefona ili laptopa ili tableta možete da pristupite. Skoro da ne postoji firma koja nema call center. Razlozi su brojni, statistika, veći profit, poboljšanje kvaliteta usluga pa i reagovanje u kritičnim situacijama. I za korisnike i za one koji usluge pružaju, budućnost call centara je veoma važna. Tačno imate kroz informacioni sistem omogućen podršku funkcionisanju državi, gde se tačno zna koja služba hitne pomoći izlazi, koliko ima slobodnih mesta u bolnicama, kreveta, koja će služba primiti koje ljude. S druge strane, kako se prate, recimo, tokovi reka. Prvi put kod nas krajem februara biće otvoren call center posvećen bezbednosti dece na internetu. Najmlađi korisnici globalne mreže, roditelji i nastavnici moći će da prijave sumnjive sajtove, vršnjačko nasilje, prevare. Uvid će imati sva nadležna ministarstva i tužilaštva tako da će se odmah znati ko treba da reaguje. Ovaj call centar će zapravo predstavljati jedinstvenu kontakt tačku koja će koordinirati nadležne službe koje se već bave ovim problemima. Dakle, mi nećemo formirati nikakvu novu službu, nego ćemo sve postojeće kapacitete svih resornih ministarstava, nadležnih institucija koristiti. Na uvođenju call centara radi oko 8 ljudi kada već postoji softver. Potrebno je mnogo vremena i novca, ali ako funkcioniše bez problema, prednosti su velike. I u zemljama regiona ima po nekoliko hiljada call centara. U Nemačkoj je recimo pre 8 godina kada su kod nas tek počeli da se otvaraju bilo skoro 6000 call centara i u njima je radilo više od 400.000 operatera. U centrima za azil ima mesta za sve migrante koji borave u Srbiji. Saopšteno je iz Komesarijata za izbeglice i migracije. Međutim, više od 1000 migranata i dalje je u centru Beograda na otvorenom. Oni ne žele u centra. Slede Beogradske vesti. Vlada Švajcarske donirala je 8,5 miliona evra za izgradnju kombinovane toplane i elektrane u Padinskoj Skeli. Beograd će obezbediti još 1,5 miliona za izgradnju toplovoda, rečeno je u Skupštini grada posle potpisivanja sporazuma o tom projektu. Potpisivanje ovog aneksa sporazuma za nas je veoma važno iz najmanje dva razloga. Prvi je što je ova jedna od prvih elektrana, odnosno toplana kombinovanih na biomasu, a to je materijal koji se do sada u Beogradu bacao. Beogradsko zelenilo nakon parkova i korišćenja toga to je bacalo, sada ćemo to da koristimo kako bi proizvodili struju i toplotnu energiju. S druge strane, javni objekti koji će koristiti tu energiju, ovde se prevashodno radi o osnovnoj školi i o bolnici Lazarević, će povećati energetsku efikasnost, smanjiti svoje račune i na taj način racionalizovati utrošak električne energije u svojim objektima. Projekat podrazumeva tri faze: izgradnju postrojenja, toplovoda i energetsku sanaciju osnovne škole Olga Petrov i specijalne bolnice dr. Laza Lazarević, rekao je Aleksandar Antić, ministar energetike, i dodao da će objekat biti završen do kraja sledeće godine. Dobitnica 63. Ninove nagrade je Ivana Dimić za roman Arzamas u izdanju Lagune. Roman enigmatičnog naslova govori o jednoj od osnovnih relacija odnosu majke i ćerke, koji je u srpskoj književnosti retko kada uspešnije obrađen, navodi se u obrazloženju žirija koji je istakao i nesvakidašnji tok pripovedanja. Govori se u stvari o bolesti. Tema je zapravo demencija, a kroz odnos majke i ćerke, bolest i smrt. Ljubav je jača od smrti i ja sam to sebi dokazala pišući i ovu knjigu.
Nagrada će Ivani Dimić biti dodeljena 23. januara na svečanosti u Jugoslovenskoj kinoteci. Meteorolozi najavljuju sneg i hladan veter. U Beogradu je počeo da pada sneg. Naša Sunčica Orašanin je na ulici. Sunčice, sneg sve jače pada. Pahulje veju sve jače, hladno je u našem glavnom gradu. Trenutna temperatura u Beogradu je 0 stepeni, ali duva jak i hladan. Severozapadni vetar brzinom do čak 30 metara u sekundi, pa je subjektivni osjećaj kao da je još hladnije, odnosno kao da je temperatura u minusu. Iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda danas su izdali upozorenje da nas očekuju ledeni dani, još jedan ledeni talas je pred nama. Kako navode meteorolozi, sneg će do četvrtka padati u Beogradu, temperatura će biti od minus 5 do 0 stepeni, ali od četvrtka do nedelje očekuju nas ledeni dani. Jutarnje temperature u tim danima bit će minus 10 stepeni, a najviša dnevna temperatura neće prelaziti preko 0, odnosno neće biti u plusu. Snežni pokrivač već se stvorio ovde u Beogradu, koliko mi možemo da primetimo. Ja sam napravila jednu grudvu, znači sneg se ne topi, a kako sam uspela da saznam, za sutra je već zakazano sankanje na Košutnjaku i u jednom delu Zemunskog keja i verujemo da će mališani, makar oni, uživati u ovoj zimi. Studio. Hvala ti, Sunčice, na uključenju. Dakle, videli ste, sneg pada sve jače u Beogradu i naši gledalci, reporteri, inspiraciju su i danas našli uglavnom u snegu. Kada se greška pretvori u umetničko delo, to onda izgleda kao na ovoj fotografiji. Mraz je preduhitrio radnike, pa je na fontani nastalo nešto vredno divljenja. Neobičnu ledenu skulpturu snimio je Nikola Drašković iz Gornjeg Milanovca. Lepota je u pogledu posmatrača. Neko će videti auto na nizbrdici, a neko auto okovan ledom. Nikola Milosavljević iz Kragujevca je autor ove fotografije. Našu e-mail adresu vidite, naš broj telefona vidite, šaljite nam fotografije. Najzanimljivije ćemo objaviti. A nekada su za sve brojeve cipela veće od 40 postojale posebne radnje. Znalo se da tu uglavnom kupuju muškarci visokog stasa i njih nije bilo baš mnogo. Danas, malo koja devojčica još u osnovnoj školi nosi broj cipela manji od 38. Kada se zbog hladnog vremena rasproda obuća za sneg, neprodati ostanu uglavnom samo mali brojevi. Kod nas se teško prodaje i uska obuća jer je dominantno takozvano dinarsko stopalo koje lakše staje u širu obuću. Postoje još i rimsko i egipatsko stopalo. Nije jednostavno proizvesti obuću za naše tržište jer imamo i specifičan ris. Model kada se uradi, radi se proba. 37 je prototip ili model koji i pre nego što izađe serijska proizvodnja se proba u nekoliko varijanti i tada ukoliko se zaključi da može da se radi performacija u odnosu na oblika, da se ne utiče toliko na model, da ne izgubi formu, onda se radi prilagođavanje domaćem tržištu. Isti model, a često samo jedan komad sa najmanjim brojem. Proizvođačima se isplati da od ukupne proizvodnje 60% budu brojevi koji se najviše traže. Nekada su Italijani bili poznati po tome što su proizvodili međubrojeve. Sada ih rade samo veliki proizvođači jer proizvodnja međubroja košta koliko i proizvodnja novog modela. Za dužinu postoji takozvani Mondo Point standard, ali proizvođači nisu obavezni da ga primenjuju, već se prilagođavaju tržištu. To je nešto što često možemo da primetimo sada u dodatnom obeležavanju obuće, ali i dalje proizvođači zadržavaju stari sistem obeležavanja, da li je to evropski, američki, francuski model, engleski model i tako dalje. To su neke mere koje su se prosto ustalile, na koje su kupci navikli i iz tog razloga pretpostavljam proizvođači zadržavaju taj sistem označavanja. U svetskim prodavnicama postoje papirni lenjiri, pa vam prodavac donosi broj tek posle merenja. Dužini stopala od 22,8 cm odgovara broj 38. Žene u poslednje vreme traže velike brojeve obuće, a male brojeve garderobe. Veličine potrošača su se smanjile poslednjih 5 godina, mogu slobodno da kažem za 1 do 1,5 veličine. Potrošač se zbog različitih standarda najlakše preveri kad kupuje preko interneta.
I šta da vam kažem za kraj, sve ste videli u toku emisije Hladno jeste, pada sneg, ako niste za romantičnu snežnu šetnju, uživajte u toplim stanovima. Sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a. Snimak ove emisije na kanalu BGDTV1. Doviđenja, vidimo se sutra. Prijatno.